kako političari jedu? Ja ću jednu srpsku šniclu. Ne, daćete mi jednu evropsku šniclu. Ne, ipak daćete mi srpsku šniclu. Evropsku šniclu. Ko bi rekao čuda da se dese, pa miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi... Imate li možda nešto srpsko na jelovniku? Gospodine, ovo je restoran italijanske hrane. A, pa dobro. Imate li možda neka bugarska jela na meniju? Imate li možda ljudski organi na meniju? Gospodine, ovo je restoran italijanske hrane. Trebaju li vam možda ljudski organi za meniju? Vladimir Putin ne jede hranu. Vladimir Putin ne pije vodu. Vladimiru Putinu samo treba vazduh da bi preživeo. Pitate se zašto? Zato što je on jebeni Vladimir Putin. Mnogo lepe zidove imaju ovde. Mnogo lepe zidove. Meni ćete dati jedan domaći pasulj, a mojim ćerkama burek Obama. Kapirate? Barack Obama, burek Obama. Dobra je fora, a? Da se ubijem, a? Da se ubijem, dobro, važi. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ostavite like ako vam se svideo video. A mi se vidimo u sledećoj epizodi. Evropsku šnicu. Evropsku.